ga, borbica, 3 plus 2, ajde da probamo malo, podi se na ratingu, nije neko cvijeće, ajde varijanta izmjene. Sabri, Egypt, Irak, o, krivo sam vidio. Ajde vidimo kako igraju Iračani. Može. Sam sve preša. Di, miksam ja li ga miksam. Miksam li ga miksam. Neka šansa se pojavila za kompenzaciju. Uopće nije mala kompenzacija. Uopće nije mala. Top C1. Može. Čak da mu pljusnem žrtvu kvaliteti. Neću, igram to. Ovo dolazi ovdje rozbio E4. I dva lovca. Ozbiljno dolazi u obzir. Lovac B5 sam htio igrati, ali sad vidim da na lovac B5 mi igra... A mogu. Na konja 3 imam lovac A6, sad tek vidim. Zezna sam ga. Zeznija sam ga. Sad mu je teško. Top C1. Šta ću sad? Snašao se! Svaka čast. Kako se snaša, bro? Osim ako nije. Treba je to cos. Ja bi to bijan, pa bi ja ovo tu. E4 kad me već pušta.
kralj je 3. Sad remi čeko. Nema remi čeka. Nema karta za remi je prošla. Dobar, imaš mi jednostavno ovdje probiti. Moram nešto smart. Ajde, ovo ću gledati. Da provam napraviti slabost na ovoj strani. Očito, ovo će je L8. Ovo će je L8, vidite ovo, nisam se zeznuo. Ovo je remi, neću remi, neću remi. Igramo ovo, ne da vre. Nema remija. Gluposti sad. Treba nekako sezlut. Ne znam kako. Počeo mi ovaj tu zveckat. Šta sam ovdje? Zeznuo sam se. Neću remi i zeznuo se. A ništa, poslije nečega nema plakanja. Ili tako? Poslije nečega nema plakanja. Da, sad je gotovo. Da, joj kako me ova partija zanima. Šta sam trebao? Gotovo. Daj da vidim, molim vas. Šta sam se zeznao? Šta kaže Mašingen? Da vidim. Ovdje sam u banani, to sam skužio da sam se zezna. Tu sam odigrao glupo. Šta sam ovdje treba igrati? To. Da, konja na E2 trebam staviti.
Krivo sam konja na f3 stavio nepotrebno ovdje. Dobro, dobro, dobro. E ovdje, sad ovdje ja mislim bijeli ima sigurno kompenzaciju, ali kompjuter ne misli. Samo 0,60, dobro. Okej. Lovac b5, great move. Zašto nije igrao top c8? Ne znam, ja sam na top c8 mislio igrat top g1 i kad mi čvakne uze tu. Aaa, da mi šah i pada mi na f3 i aj boksa. Ja, da. E, sad je bili bolji, da, 0,50. Ali nije lako probit. A imam dosta vremena, šta? Sad sam htio, ovdje sam se nešto, ovaj a5 mi zbunio. Ja sam mislio da će on a6. Ja bi igrao ovo i sljedeći potez bi mu dao sa a5 pješaka i da bi ovo c5 iziđe. Ali ovo je a5 mene zbunio. Sad kaže topa 7, a ovo je remi. Evo, kompjuter kaže najveći potez, ali neću ovo imati. Ovo je remi. Imam pješaka više, ali ne mogu dobiti. E, to nisam htio, neću remi. To. A, vidi, kaže da sam, sad sam se ovdje spetljio. Glup potez, popravljam u kralja na bolje polje. Sad sam tu nešto glupost. F5 mi je bila ideja, ali LD6 glupost. Da, rasposam se. Da. Šteta, ali ništa, nemam šta. Zasluženo. Ništa, ekipica, vidimo se. Bye, pripatite se kanal ako niste. Danas sam odigrao samo jednu partiju, sljedeći put ću malo ove duže. Sorry na porazu. Šta je tu je, pripatite se kanal, niste, hvala svim donatorima, možete donirati, imate link na kanalu, vidimo se, bye!